Ajde. Dobro. Obični ljudi kad su mladi, oni su levičari, socijalisti. Kada onda postanu tradicionalisti. Dobar dan. Nema tu velike neke filozofije, svi naši stranački stavovi su potrebni. Znači, Evropska unija mora da propadne na ovim izborima u Srbiji. Moramo mi da pobedimo. Koliko mi ne pobedimo, bit će opasno za Srbiju, to da znate. Sve su ovo proevropske stranke. Nema nikakve razlike među njih. Ne postoji nikakva razlika u tom putu za Evropsku uniju, ko zna kada, kad vas vodi Nikolić, kad vas vodi Dačić, Dinkić, Tadić ili ne znam ko drugi, ili Koštunica. I on je 17 Srba isporučio da bi se približio Evropskoj uniji. Zato moraju sve snage da se iskoriste, da se jednostavno pozovu i birači. Neće biti teško, zato što je većina građana Republike Srbije i protiv Evropske unije i protiv NATO pakta. Znači, to neće biti teško. Ali ljude treba samo ohrabriti da shvate da nisu sami. Ni mi radikali nismo sami. Pogledajte ove ankete pa ćete vidjeti. Sve je preko 60%. 66% se i dan danas plaši od separatizma. 75% daje primat Kosovu u sastavu Srbije, a ne nekoj Evropskoj uniji. 8 do 9% je zadovoljno Evropskom unijom, sve ovo drugo je nezadovoljno. Postojeća vlast ocenjena je ocenom 1,8 od 1 do 5. Znači, ponavljači. Stranke koje 12 godina su maksimalno politizovale Srbiju, poput G17+. Znači, svi u G17+ su ili direktori nekih agencija, ili predsednici opština, ili ministri, ili pomoćnici ministara i tako dalje. Znači, od čistačice do ministra. Svi su u G17+. I sad oni pričaju o tome kako treba depolitizovati državnu upravu, departizacija i tako dalje. Sad stranim investitorima daju 10.000 evra po radnom mestu da zaposle nekog našeg čoveka. I hvale se time, evo došao je Benetton, došao ovaj, došao onaj. A domaća privreda umire. Domaća tekstilna industrija ubijena, ne postoji. Ali zato dolazi Benetton u Niš, Leskovac, daju im 10.000 evra po radnom mestu i kaže, evo, otvorili smo ovde 200 radnih mesta. Pa svako bi otvorio 200 radnih mesta kad mu država da tolike pare. Nije to nikakva velika mudrost. Tako isto rade i u Vojvodini. Mesec dana je prošlo od dobijanja statusa kandidata za Evropsku uniju. I već posle mesec dana Evropska unija novi problem, odnosno novu ucenu Srbiji. Sad kao neki vojvođanski intelektualci i političke stranke, deklaracija o tome da treba federalizovati Srbiju. I sve ono što smo mi pričali 2008. odnosno 2009. kada je usvajan statut Vojvodine, evo sad izbija na video. Da je statut samo uvod u ono što treba da se desi. A to je za početak, ajde da podelimo Srbiju na dve federalne jedinice, Vojvodinu i centralnu Srbiju, pa za 10-20 godina po scenariju Ustava iz 74. godine da se Vojvodina potpuno ocepi. Politiku ocepljenja Vojvodine od Srbije sad je preuzela Demokratska stranka. I to je suština cele priče. I neće se smiriti, makoliko to nekom običnom čoveku delovalo kao neka naša politička fantazija, ali neće se smiriti dok Vojvodinu zaista ne svedu na Beograd sa širom okolinom. Nije dosta što je Tadić stavio zvezdicu posle reči Kosovo i time pokušao da obmane građane. Evo, sačuvali smo suverenitet
Kosovo može da učestvuje na međunarodnim konferencijama, ali će stajati zvezdica i minijaturni tekst u fusnoti da je to po rezoluciji 1244. Znači, to nije bilo dovoljno, nego, sad šefe, ajde da malo vidimo šta se dešava u Vojvodini, sad malo da federalizujemo Srbiju, pa kad on kaže, pa dobro, ajde možemo i da federalizujemo Srbiju, onda će biti, aj sad malo Raška oblast, tamo je muftija Zukorlić i tako dalje. I nema kraja tome. I onda se postavlja pitanje, pa čekajte ljudi, ko sad treba da uđe u Evropsku uniju? Srbija, cela, ili treba da uđe Beograd? Jer Beograd treba da uđe u Evropsku uniju? A svi ostali da ispadnemo iz Srbije. To je ludačka politika. Pa ko može da bude za to? To je njihov projekat. To je projekat Demokratske stranke, odnosno to je projekat Evropske unije. I zato što je rekao Zoran, ta politika Evropske unije, ta politika Evropska unija po svaku cenu, pa makar svi mi pocrkali po Srbiji, ta politika sad na ovim izborima mora da propadne. Inače neće biti dobro za građane Srbije.